Predsednik Vlade Republike Srbije Miloš Vučević prisustvovao je otvaranju objekta luksemburške kompanije Oxial, najvećeg svetskog proizvođača grafenskih nanocevi. Investicija vredna 40 miliona evra nalazi se u Staroj Pazovi i zapošljavaće više od 200 ljudi. Izvršni direktor Oxial grupe Konstantin Notman i predsednik upravnog odbora Oxiala Peter Cunio izjavili su da pokreću najmoderniju fabriku i novo čvorište, odnosno rastući centar za ekonomiju Srbije i Stare Pazove. Samo zamislite da će se sa ovoga mesta izvoziti naš jedinstveni proizvodi u 50 različitih zemalja širom sveta, a svi ti proizvodi će biti napravljeni ovde, u Srbiji. To je fantastična prilika za mlade generacije Srba da nam se pridruže i rastu sa nama. Zahvaljujem vladi i opštini Stara Pazova koje nas bezuslovno podržavaju. Vaša ekonomska situacija je odlična, a Srbija vrlo atraktivno mesto za kompanije poput naše. Jedan od najvažnijih elemenata kompanije i karakteristika superherojskog vođstva je upornost. Mislim da nas je ona dovela danas ovde u veoma posebnu i specifičnu tehnologiju. Mnogi ljudi su mogli odavno da odustanu, ali nisu i na to sam veoma ponosan i zahvalan sam im. Ambasador Luksemburga u Srbiji, njegova ekscelencija Mark Hubš, zaključio je da ova investicija doprinosi da Srbija postane lider u oblasti tehnologije, nauke i znanja. Nastojimo i moramo da promovišemo dugoročni, visokokvalitetni ekonomski put i društveni prosperitet, dok u isto vreme štitimo životnu sredinu. Upravo zato je današnji događaj toliko važan. Ulaganja kompanije Oxial ovde u Srbiji odgovaraju idealno pomenutom strateškom okviru i ispunjavaju sve uslove koje sam pomenuo. Uz najviše državne zvaničnike i predstavnike kompanije, ceremoniji je prisustvovao i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Vučević je rekao da je ovo velika stvar za Staru Pazovu u kojoj se svake godine niže sve veći broj kapitalnih investicija. Ovo je najbolja potvrda da je Srbija dobro mesto za investicije i dolazak Oxiala u Srbiju je, poštovani poslovni partneri ove kompanije, najbolja pozivnica je za vas da dođete u Srbiju, da vidite i razumete zašto više od 2/3 direktnih stranih investicija na prostoru Zapadnog Balkana dolaze ili završavaju upravo u Srbiji. Vaš veći profit je već profit države, plaćat ćete nam porez, a mi ćemo iz toga da gradimo puteve, pruge, da ulažemo u obdaništa, u zdravstvo, u prosvetu, u vojsku, u policiju, sve ono što država mora da radi. Dobrodošli u Srbiju, dobrodošla u kompanija Oxial, vrlo impresivno i očigledno da je Matrix tu kod nas i očigledno da je Nikola Tesla, kao i mnogo toga, predvideo šta će se desiti i da je budućnost sadašnjost. Postrojenje kompanije Oxial u Srbiji će zbog svojih operacija biti jedinstveno u svetu i očekuje se da će imati pozitivan uticaj na razvoj automobilske, vazduhoplovne, elektronske, građevinske, naftne, gasne i druge industrije.